Ja i dalje mislim da postoji talentovana i netalentovana publika. Mi manje više igramo isto. Sad ima onih koji dođu u pozorište i ne umeju ni da prime sa scene ono što im se daje, a ni da uzvrate samim tim. Koliko se sećam, borska publika mi je davala u naramcima i više nego što sam zaslužila. Prosto Bor je pomogao Ateljeu 212, na tome klanjam se i večna hvala. Znate, pomogao je utoliko što svi rade na tome da utuku pozorište, da ga zaista sa zemljom sravne. Bor je jedan od retkih gradova koji se oko pozorišta trudi, na tome hvala. Publika u većim gradovima ume da bude blazirana, ume da bude, kako da vam kažem, sa nipodaštavanjem da obraćanje sa scene prima jer misli da mnogo zna. To mi se često dešavalo. Publika u manjim gradovima ume da bude, recimo, stidljiva. Da ćuti zaliveno, pa da vas tek na kraju nagradi aplauzom. Ali imate publika koje umeju da prime i da sarađuju, da rade. Čini mi se da Čačani su, recimo, teški ko crna zemlja. To prosto sam zapamtila. Novi Sad je težak. To su veliki gradovi, nema diskusije, ali prosto su teški. Ali zato odete u Niš, Niš vam vrati, prosto takva vam se publika zadesi u sali. Ja sam često igrala, nema valjda veće livade u Srbiji da nisam na njoj igrala. Ima. Drugo, ne možete da kažete borska publika, jer imamo različite borske publike. Večeras će biti jedna, kroz 10 dana može da bude potpuno druga, pa onda i jedna i druga su borska, a mogu da reaguju na dva potpuno različita načina. Znate, postala sam rezistentna i na to. Samo 2% Beograđana ide u pozorište, a kad pogledate u malom gradu, pa 50% ljudi ide u pozorište. Koji je onda grad veliki?